Pozdrav ljudi, evo nas i u Call of Duty i nastavljamo tamo gdje smo stali i da naravno slavimo 100 subscribera. Znači, evo, imamo 100 subscribera, svaka nam čast. Dobro, znači 100 subscribera, hvala vam mnogo. Dobro, što sam radila? Da pratimo price, ok. A, tu ste i, dobro. Ej, zatvara garažu. Ok, šta sad? Ne, ovdje se različi. Evo imamo što se dešava. Podrum. Šta? Kao neće nas naći tu ili nešto. Šta? Mislim da će sada biti gadno ako... Ili nas neće šta je ovo? Tank! Bilo je ekstra, ne tank ovaj. Ano, mitralješčina, ano. To bi bilo dobro kad bih ga ja vozio. A, pa da, mislim, čekaj. I možda ga budemo vozili preko kompjutera. Aha, baš. Vidite nas. Idemo. Okej, ubijamo ih. Okej, stižemo polako na mjesto. Ok, neko nas ubija. Ok, sad
Dobro. Šta bi? Yuri, right to the chopper, move! Go, go! Wow. Mislim da ćemo sad morati na dugmiće nešto. Šta? Uf. Wow. Wow. Ja smo pali na kamenje. Ubili bi i sebe i rastopali bi se konj. Jako učestvuje. Udajte se, ne, tetovaže, jaj, moje tetovaže, samo ne tetovaže. Kopno. Najgore od svega, u ovom ratu, ušla mi je voda u cipele. Šalim. Ok, objektiv completed. Mislim da smo završili misiju. Da, počet ću da snimam još nešto, možda Minecraft preživljavanja, da, završili smo. Poslije ove igrice snimat ću dva komanda igara na kanalu, kad ih završim onda ide opet nova dva i tako to. Ok, da, ovo počinje nova misija, ali nećemo mi to, mi ćemo samo tu da očita da možemo restart. Da, to je to, narode, hvala što ste nas gledali. Vidimo se i hvala još jednom za 100 subscribera. Doviđenja.